vidio sam trailer za igru da se Superman bije protiv Duška Dugovška i Tasmanijskog đavola, nisam mogao da verujem. Onda sam saznao ne samo da je ovo istina, nego da je ova igra potpuno besplatna i da svi mogu da igraju odmah jer je izašla. U igri postoje razni karakteri, tu je Shaggy, Wonder Woman, Batman, Superman, Tasmanijski đavo, Iron Giant, ovog ne znam, ovog isto ne znam, ovog ne znam i ovog ne znam, ovo je onaj iz Adventure Time, ali ga ne znam. Velma, Arya Stark, Game of Thrones, Duško Dugovško, ovo je ona bre iz Jokerova. Kako se zove, Tommy Jerry ili LeBron James, njih možete da igrate. Možete se peglate 1 na 1. Timovi 2 na 2 ili da igrate protiv kompjutera, postoji čak i 4 igrača, svak za sebe. 2 na 2? Koja je ova mapa, šta je ovo, Iron Giant i ja sam ovaj Finn protiv Shaggy-a i ova ne zna koja je. Dakle, idete, peglate se, bijete se, ja njih bijem mačem, sad im ovo kaotično, viš, ovo mi pogodi sandvičom, bok ne. Mogu ja da se zvrtim, da udarim nekog, čekaj, tup tup sleđa, bravo, bravo, lepo sam ga izveko, ona ovo neke šake baca. Znači ovo je udri i tuci, prek što oni stuku tebe izudaraju. Op, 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 ja moj mač nekog je nabo, a možda i nije, čekaj, oho, sad ne smijete da ispadnete, imate fore par puta samo da stradate, nemate puno fore da stradate jer nema ovdje stradanja ovdje, igrate se dok neko ne strada, sada ovo ima 76M, koji ima veći broj, taj više štete primio, znači će pre umreti, ovaj moj će izla umreti prvi, jer je dosta loš, čini mi se, ovo mene ovdje fino bije, a meni se smanjilo ovo, kako bi se smanjilo, ne znam, oni su već ubili ovog, znači, mogu ja se zavrti? Mogu, zavrtio sam se, zveknuo sam ga, ispuli su mu novci neki. Ovo je igra, znači tuča, 2 na 2 i treba više puta da se izubijate i razubijate. I ko pobedi, aj će i osvojiti pobedu i poen. Čekaj, ovo je Shaggy je low, ima jako malo healtha, može njega, znači to je veći broj, to su više damage-a primili i treba njega da ubijate. Evo ga, pao je Shaggy, okej, sad je 1 i 1, dođi, dođi ti. Molite, zavrti se, molite, zavrti, okej, okej, hoće ova pade, hoće ova pade, hoće, please padi, please padi. Ovo ne, ja izduro ovog Shaggy-a, ovo mi pogodi sandvičom, ovog sam pogodilo, dobro. Molite, udri ga, udri ga, udri ga, udri ga, ima 117, udri ga, to, to, to. I ovog se udario, i njega, i njega, i ne znam kako sam se nahilo prvi put. Okej, lopao. Molite, udri ga, molite, please. Bravo, bravo, bravo. Nešto, 2000 pojena sam dobio, ovo me gađao i sandvičom raspalio. Molite, udri ga. Ne, udri ga od mene. Čekaj, on se nešto puni, napunio se, sad će nam zvizne. Juuu, razbili su me, koliko je, 2-2. Dva puta smo mi stradali, dva puta smo oni, mora spasi svog džina, jer ako padne džin, gotovi smo. Ajde, please. Nije ga udarilo, udari ga ove. Ajde, ajde bre, ajde bre, o, koliko je napeto, ček, ček. Molim te, utostite mog džina. Ja udaram u mesto, mesto udaram njih. O, ne, pao moj džin i sad ako gubi još jednom, gotovo je. Ili ne? Ček, ček, koliko, mi smo plavi, mi smo stradali, mi imamo 2 pojena, ali oni imaju 3 pojena. Ne znam, njih zavrst, znaš šta, treba da bimo Shaggy-a. Ajde, dođi Shaggy. A, ajde, udri ga, to! Jel ga udarilo? Zašto ga nije udarilo? Zašto ga nije udarilo? Ajde, ajde! Izdržao ovaj, okej, bacio sam ga, please, stradaj! Nije stradao, za malo! Tamo sam ga nabao! 3-3! Moram ovu, moram ovu! Moram ovu, udri je, udri je! Ne, moj je pao! Ne, izgubili smo prvu! Jel moguće ovaj moj ga izduo? Aj, jao, šta nam uradiše? Pobedili su nas! Shaggy ova klošarka. Ali ovo je prva runda, znači mi sad imamo dve opcije. Možemo da se bujemo ponovo protiv njih, nadam se će ovi moji biti bolji, ili da odustanemo, igra se best of 3. Ajde vidimo, će li on hteti. Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne. E onda spalamo, druga je mapa koja je slična ovoj, ali ima rupu u sredini. Ja sad će ta rupa nešto donijeti, ajdimo. Molite, molite, molite. Ne, ne, sviđu barem rupu, neću upati rupu. Udri ga, udri ga, udri ga. Tu, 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 tu. Kako ja imam 9, a oni, ja sam udrio njih više puta. Evo, ima 25, okej. Udri ga, 37, okej. Izrokaj ga. Okej, palo mi su nju. I ovdje sad, i njega. Ona baca nešto po zemlji i kao, i ono udari svuda. Viš kako ja kao bijem mačem ovim, ali slabo i nešto lemamo. Ja se sad udario, ali joj ništa. Sad sam i na roku, jel mi daje nešto ovo zlato, ček da ima. Udri ovog Shaggy-a, smrdu. On ima neki sandvič, brate, nešto me valjda sandvič udar... Oće, oće, udarit će me sandvičom. Molite, zvrti se. Ne znam kako se vrti, ja samo udaram sve, pa šta navrtim. Ali ja se nekako kao nahilo. Evo ga, udario sam ga sandvičom, ispao je! Ispao je, prvi kill za nas. Ona ima 110, mora nju da ubijemo. Dođi, a ne, ubili su i ovoga moga, on pojma nema. On pojma nema, njega izubijaju po 6 puta. Jesmo ga udarili, ajde, udri Shaggy-a ovu, smrdu, dobro. O, jedan, drugi, moramo nju, moramo nju. O, je moj dva put pao, pa nemoj padati, kretenu, skoči. Skoči, neće da skoči, kreten. Kako je nije udarilo sad?
Ryok Sheng je smrdu. Jo bre, ovaj moj dva puta je umro, ja ne mogu da verujem, on sam dva puta. A vidi, ima 150 i treba samo što nije umrla. Šta on radi čovjek, pa zna tako dobro igra, gledaj ga. Jesam ga udario? Izla, jesam, aj nisam. Dođi, dođi. A. Nije. Evo, izudarao sam je, molim te umri. Dobro je, 2-2 je. A ovaj moj će opet umriti, ima 150, gledaj ga. O ne, lik je očajan. A, pao je! Pao je, ne znam kako je pao! Samo što je spawnao i pao je! A ne, jel... Da, da, vidi su da imaš jedan pao, još jedna smrt i gotovi su. Ajde, please! Ajde, please, ajde, please, nemoj, ovaj moj će dumati sad, ovaj moj će dumati sad. Ajde, ajde, zvrti se, zvrti se! Nije se zvrteo, ne, ubiše mene, 3-3, evo ga, gotovi, gotovi smo, će dumati sad. Ubiše nas drugi put, gotovi smo. Gotovi smo, ovaj moj je, nema pojma. Dobio sam lošeg, saigrača i ja ništa ne radim sad. Kako dobijemo Shaggy ili nju, realno Shaggy, a Shaggy je veće šanse da umre ima. A i loši igrač. Molim te, ispadi, ispadi sa mape! Ispadi sa mape! Molim te, ispao sa mape, nije ispao sa mape. Nije, kako ne ispadi sa mape, ama ispadi ste sa mape! Ajde Shaggy, ajde Shaggy. Aaaa, boli me prsti od udaranja, ove tastature, molim te. Ne, ovdje ovaj moj, kurete, ispali smo opet. Daj bre, 3 puta je on sam stradao, ja ne verujem, koliko ne znam igra ligu, brate, ali ajde, nema veze, ja ogrebao sam se sad, rekao sam se stolicom u nogu, jao. Pretrpio sam štetu i u igri, u stvarnom životu. Ajde, imamo sad ću igrati Wonder Woman, da provam kakva je ona, imamo šta može. Opa, opa, ja sam ovdje protiv dvojice, može, dođite obojica, bre, uzet ću vas obojicu i polomiti, iznetate koja je moćna žena, magična, vidio, nisu udarili ni jedno, sad su malo me udarili. Ali ovako udarit ćemo i štitom, udari mačem Wonder Woman-e, udari mačem ženo moćna. Aha, oni su otišli negdje gore, ovaj moj je propao sam, ja ne mogu da verujem šta je s ovim ljudima, zašto ovi ljudi propadaju? Ljudi za... Za... Ajde pa brise, oš mu udari teko. A, šta kaže ovo? A šta se ovo nešto uzima? Dobro, ja ne znam, ono je neki drugi mod, jel ovo nisam igrao? Jel ovo svak za svakog ili kako? Ajde ovdje izudaramo. Wonder Woman udri nekog bokte. Dobro, ovo je opet nešto propao. Ja ovog nešto udaram. A što sad ja sam kao u lidu? Ja imam neku krunu nešto, šta je ovo? Šta sam uzor neki štih? Joj, pa što se to dešava? Ajde, dođite. A šta ja sam ostao sam, protiv njih dvojice, jel? Ili je svak za svakog, joj, pa što daš ovom modu, ću vam da bijem. Ajde, udri ga. A ne, on je moj, nije. Svak za svakog, a? Ring out double, ne znam što znači ovo, ajde. Nešto sam uradio, izudarao sam nešto. Ovog sam gurno. Ovo mogu da pokupim, a? Može, to mi je healo, aha. Jesmo ga izudarali, šta se desilo? Ovo je si progutao, ovo je progutao me. Malo sam ga kao udario, dobro. Ovdje je neko prsenje se nešto uzima, znam da sam Duško Dugovuška sad upravo izlomio. Ovako kad imaš Tito gore, to i kao udara, jel? Će ovaj da propadne? Neće. Op! Sad sam ga ja ubio, ja imam dva kao kila. Ja ih bijem, ali se ništa ne dešava. Evo ga, jel to to? Jel to to? Šta se desilo? Defeat, kako defeat, kako je ovaj, šta je on uradio? Meni ništa nije jasno što je dešao mod, znači ovdje treba imate što više kao kilova. On je pobedio. A ko je drugi? Ko je treći? 10 score, 300 damage, a onda su ovi bili loši od mene, ali ništa mi to ne znači. Jer sam svakako... Nisam pobedio, realno, a kad ne pobediš ti si izgubio. Sad igramo Arya Stark i ja, ova ručata žena. I protiv ovog džina. Jel može ova ručata žena još da uradi? Ovo kao ga udarga, nešto. Kako ono beše da zvekne cijelu zemlju? Može, op, op, op. Pobazi, ručata žena dosta jaka. Tako, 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 udri ga, udri ga. Udri ga, ne, zgrabio me, pusti me! Kako mi napre toliko štete. Ručata žena, udri ga. To, to, to. Ajde sad. Toko je, nabuli smo ga. Tako je. Udri ga ručata žena, ajde. Arya Stark vidi što ih nabada ovim mačem, okej. Zu, zu, zu. Dobro je, dobro je, dobro je. Malo su mi njih, malo su oni nas, sve, okej. Će ovaj da propadne. Neće. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bravo, bravo, ima već 100 damage. Ovo je gotovo, ovo je gotovo uskoro. Ručata žena, molite, spali, sprži. Tako je, tako je. Ajde, ajde, odbate ga. Tako je, napali smo ga, ajde sad, sleđa, sleđa. Ček, ček, dođi bre da udarimo, to je to, to je to. Tako je, jedan je pao, sad će i drugi, dvojica, dva kila, idemo sad, još ih udri. Još to im je bilo malo, ručata ženo, spržim, lopom nogama.
Ja bole me ruke, brate, igrajući ovu igru, ja kliči ko nenormalan ovde. Jesam ga udario, jesam ga kao nešto, sam ga malo udario, nisam ga puno. Molim te, udari ga, ručata ženo. O ne, on pali ovo nešto i kao bez vekviće tu. Ja ih bijem. Dobro, bacio sam neku ruku, raketu, nešto, zu, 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 okej, okej, lepo sam ih izlemao, zu, zu, zu. Ajde, ručata ženo, možemo mi to, ne, nemam puno štete, nemam puno štete više od nas. Tako je, 129, sad smo ga izrokali. Tako je, malo gore, malo dole. Ne, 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 on pali, ovo prži, mi udaraj njega, on izudara nas. Udari ga, udari ga. Ajde, ajde sad, ajde sad. To, ovog malog pre smrdu. Ne, u stvari, ovo gledaj kao sam što nije ubro. Ne, ovo je kao nešto pucalo, ali nije mi pucalo. Čekaj. Ajde, tu je. Pa, kako ga, ne stižemo. Nešto ona sporo udara, brate, ali evo sad smo ga izudrali. Zu, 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 pao, pao, gotov. I ovaj sad je tu, i ovaj je blizu. Malog ovog, malog ovog za poen. Za poen. Pao je. To je to, gotovo, pobedili smo, ručata žena ih izrokala, da ja skočim da se ubijem. Ma i ja sam skočio da se rokne, brate, rokaj samo. Pobednici su ja i ovaj Arya Stark igra odlično, bravo, viš to je malo ova Arya. Sad će vrlo tražiti još jednu remanč, jeste. I onda ako dobedite tri, onda ste pobedili. Idemo ponovo, dakle, runda dva, mora pobedimo još jednu, ovaj me zgrabi, ovaj kad me zgrabi, ovaj će me baci. Ali, on ne zna da sam ja ručata žena i da ću ga ja udarati rukama. Samo sekundu ako mu mogu prići. Vidi ga, on je otišao negde. Ova ručata žena je jako spora i nešto slabo pomera, ali ja ovako mogu da ih bijem i ako su oni gore. Ajmo, tako, tako, udri ga, udri ga. Du, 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 tako je, tako je, već smo ga nabolio, 45. Ajde, ručata ženo, to, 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 cepaj ga, cepaj ga. Ono će me spali, da me sprži, ali mi ga bijemo. Ručata ženo, tako je, tako je, du, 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 video sva sam mu napravio štete. Ona je tamo bije onog, ja bijem ovog, mada Arya Stark je ovoga gruvala, tako da sad ja moram malo da bijem obojicu. Op, op, tako, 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 120, 180, 76, tu, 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 tuči ovog, i bravo, udri ga, idi njega, ček, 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 on se sam malo kao povratio. O, ne znam šta je ovo, za što ovo služi, ali on ima 149, on treba prvi da strada, ajde, udri ga, zu, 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 bravo, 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 ručata ženo, ovog ovde, one, one, čekaj, ja sam ga promašio, kako sam ga promašio, on pada, on mora da padne, ok, sam ja katapultirao, a vratio se, kako se je vratio, vratio se iz smrti, op, je li ovaj pao, jeste sad, on će onda strada, čoveče, umri. 200 mu treba za smrt, dobro. Ovo ima 131, blizu je. Blizu je. Ajmo, ručata ženo, udri ga. Op, i ona je pao, odlično. I ovog sam sad nagruo. Ručata ženo, molim te. Saberi se. Saberi se, udri. 1-2, 1-2, tup, tup, tup. Ovog su udri u glavu, ovog su udri u glavu opet. I ovaj propao, i ovaj propao, zuzu. Ido, obojici bijemo. Samo udri, samo udri, samo isti potez. Samo isti potezi u glavu. Ido, on sad stoji gore tu, on ne zna ga ja bijem od dole. Pa meni još bolje što ti stojiš tu. Meni još bolje vidio što... A, ne ubiše mi Arya Stark. I oni sad imaju poen. Ali nema veze. Ovaj će ovdje proba pade dole, ali on nije svestan da će ja ga bijem šakama. Ček, ček. Ajde nešto ručata žene oduradimo. Evo smo napucali, ali pogodili smo ga nečim. Tako, tako, sad smo ga iznabadali. Če ovdje pade... U, Arya Stark ga bije u vazduhu, to Arya. Ček, ček, ajde, ručata žena, ovo je ovdje nas mali smara, bre, ovo je ovdje mali nešto hoće, uzi ga. Vidio, hoće, uhvatimo, on nešto beži kao. Čekaj, ovo ima 180, može, 200, to je to, on treba padne. On treba, treba gotov da je. Tako je gotov, još jedan poj nam treba. Match point, match point, udri ovog malog i ovog velikog ručata. Čekaj, čekamo, ovo, ovo je, jedan 100, oni ga stisu, jesu jednom ubili, ovaj moj pao je nekom propao. Aj ti se samo ubi čoveče, padi tu i još kako ga zulemamo, ovo ima 124, okej, raspa se, jel to je to, ma pobjeda, bre, ručata žena ih izgacila, idem i ja su, ćao, bum. Nisam stigao da se ubijem i sad pobjeda glavna, dimo šta je nagrada, pobedili su ručata žene i Arya Stark, vidi kako dobro izgleda Arya, ovdje u seriji izgleda tako dobro. To je to, mi smo tu pobedili i sad dobijamo nagrade, dobija se 150 ovih coinsa i možete da bacite sa igraču coinse i onda dobijate još levele, dobio sam level s njom pa neki bonus i ovdje sam otičao level u Battle Passu koji isto ima. I vidite, ovdje sam kao neke tostove, otično nešto su tostove i odigrije 5 mečeva i tu sam dobio nagradu, ja mislim da mogu da kupim nekog novog karaktera, mogu da kupim nekog novog iz rostera ove igre. Koga kupim, da li kupim Batmana? Ja mnogo volim Batmana, može li se uključati Batman? Batman je sada moj, unlock, bam, dobio sam Batmana. Igram Batman i rado ću da im ga metnem. Bravo Batmane, to je to. Ako želite da vidite još Batmana i još ove igre, napišite u komentarima, ostavljam i specijalni link da pored ove igre koju dobijate potpuno besplatno, dobijete još 8 igara potpuno besplatno. Iskoristite link ispod, 3 sekunde vam treba, preko 150 € vrednosti igara. Ovoliko igara nikad nije deljeno.